jedno magijsko putovanje u nastavku i zavrtat ćemo magiju u skladu sa sloganom ovogodišnje dečje pesme za Euroviziju. Molim vas jedan veliki aplauz za našu predstavnicu. Katarina Savić stigla do šarenice. I neka traje aplauz jer tu je i moja draga koleginica Jovana Dukić. Jovana, 20. jubilarna po redu. Tako je. Dečja pesma Eurovizije. Jermenija drugi put, je li tako, u istoriji održavanja? Jeste, Jermenija važi za zemlju koja zaista ima uspeha na dečjoj pesmi Eurovizije. Oni su maltene svake godine u prvih 10. I prosto to je jedno lepo takmičenje, dosta manjeg obima nego velika Eurovizija. Ali mislim to je odlična prilika da se pokažu mladi talenti i prikažu u najlepšem svetlu svoje zemlje. Možda je ovaj manji obim, ali nije manja lepota, umetnosti i neka bude ovaj u skladu sa Kaćinom pesmom Svet bez granica. Da. Je li bilo sve onako po pravilima i ovoga puta, stručni žiri, aranžman? Tako je, RTS je ove godine takođe objavio konkurs za izbor kompozicije za dečju pesmu Eurovizije. Znači, konkurs je bio ovog leta i komisija muzičkih urednika je odabrala 4 kompozicije koje smo slušali uživo u Radio Beogradu i tada smo odabrali našu predstavnicu koja je tada još uvek imala demo snimak, ali ta melodija koja je komponovala i tekst koji je pisala Ivana Dragićević je zaista nekako ostavila utisak na nas i mi smo zamolili Aleksandra Sedlara da nam pomogne u pravljenju ove naše bajke i on je to zaista jako lepo uradio. Mi smo svi prezadovoljni, uživamo u pesmi i spremamo nastup. Dobro, šefice! Šefice delegacije. Kaća, hoćemo onako da razbijemo dremu i prizovemo najlepše emocije, a zašto da ne i pobedu. Šuška se ovde po gradu ovih dana da ti znaš jednu pesmu na jermenskom. Jel može, molim te, deliti za gledalce šarenice? Naravno. Ajde, izvoli. Tarine ruansan Verser nuar cuknera hujarsan Erazne ruhangan Maera muti verci Ti si spremna i za dalje od Jermenije i deće pesme Eurovizije. Gde je trombon? To moram da te pitam. Na sceni. Gde je? Na sceni. Na sceni je trombon. Čekate, dobro, kako se u tom tvom umetničkom paketu uklapa i trombon, i pevanje, i baletska škola? Jel postižeš sve? Postiže. Jedva ali postižeš. I lepa prizura i šminka. Jel jedva čekaš da ideš u Jermeniju? Da. Prosto jedva čekam da upoznam sve tamo, svu decu koja će isto pevati. Biće tu nekih novih drugara, jel tako? Da. Koji će ostati za ceo život. Dobro, šta kažu tvoji drugari u školi? Pa jako su ponosni na mene. Jel jesu, bravo. Jovana, da još jednom pozovemo gledalce, mi ćemo moći i da glasamo. Tako je. Drugačije su pravila u odnosu na veliku Euroviziju, jer svi gledalci iz Srbije takođe mogu da glasaju besplatno na sajtu Junior Eurovision TV, Vote, i to će biti glasanje koje je otvoreno 3 dana. Glasa se, znači, ako je takmičenje, takmičenje je 11. decembra, znači od petka. Biće glasanje do nedelje kada je sam događaj i glasa se iz Srbije za 3 pesme. I tako se prave rang liste i to dolazi kao konačni bodovi glasanja publike i stapaju se sa glasovima žirija. Divno. Ja sam htjela samo da napomenem. Znači, pričamo o Katarini i o njenim talentima. Znači, ona je i pored toga što je, znači, bavi se pevanjem, ona ima jako velikih uspeha i na trombonu. Ona je četvorostruki laureat na trombonu i zaista, iako kratko možda svira, veliki uspeh već sad postiže. Mi neće ona biti sama, to sam htjela da podelim sa vama, da ona sad trenutno sprema nastup, u nastupu će pomoći Martin Zoričić. On je takođe jedan jako talentovan momak, mladi, isto od 13 godina kao što ima i Katarina. I on će plesati sa njom. On je inače vicešampion svetski u modernom plesu. A oni će prosto napraviti zajednički tu magiju koju stvaraju. Biće to prava magija. Ja ću da te poljubim i da te ispratim u ime svih gledalca Šarenice. Možda je ovo buduća pobednica. Scena je tvoja, trombon te čeka. Hvala, Kaća, i srećno u Jermeniji.
se zaljubila i zašto kažeš da sve je to iluzija kad ja sam svojim očima sama videla. Našoj Katarini Savić, koja u decembru putuje u Jermeniju, predstavljaće nas na ovogodišnje dečje pesme Eurovizije.